Lukić je dovoljno bio odvažan i hrabar da skupi tim ljudi koji veruje i da se uhvati u koštac sa problemima. Situacija nije idealna, ni mi nismo idealni, ni možda Lukić nije idealan, ali jedini smo imali ono što je trebalo u tom trenutku da se prihvatimo posla koje radimo. Mislim da za to zaslužujemo respekt. Da li smo sve idealno uradili? Ne. I mislim da je Lukić u svom pismu članstvu bio dosta hrabar. Malo je današnjih i političara i javnih radnika koji javno kažu da, ovo nisam uradio dobro i mislim da to ne valja, ali pokušat ću da ga popravim. To je dokaz da Vladan Lukić nema tu sujetu, koja je mnogo i često prisutna u našem sportu. I to je ono što je najbitnije. Mi iskreno verujemo u ono što radimo, verujemo u program koji imamo. Mislim da smo neke velike tektonske poteze i povukli u prethodne 3 godine i to što Luka kaže, možda nismo imali rezultat koji zadovoljava u potpunosti jednu veliku armiju navijača koja je i našom zaslugom i pre svega njihovom zaslugom se opet vratila na stadione. Tako da mislim da jeste postulila demokratija da imamo više kandidata, ali očigledno niko nije imao ono u tom trenutku da se prijavi pa da pokuša da dobije izbore. Kao što znate, Luka je bio vrlo fair, rekao je ok, neka se prijavi neko ko da bolji program, ja neću se ni kandidovati. Znači, mi svi smo bili spremni da otvorimo vrata toj osobi sa boljim programom. Nema je u ovom trenutku. Zvezda je se više puta u novoj istoriji dešavalo da nema kapetana na brodu, da nema ljudi u firmi, da nema onoga ko odlučuje i onog koji uveče gasi svetlo. Tako da mi to nismo želeli da dozvolimo, zato se Lukić ponovo i kandiduje. Na listiću će biti predlog potencijalnih skupštinara, svaki birač ima pravo da zaokruži skupštinare za koje hoće da glasa potencijalne kandidate za skupštinu i naravno bit će ime Vladana Lukića kao jedinog kandidata u ovom trenutku. Što se nas tiče, mi smo licencirani i uradili smo ono što je bio naš posao. Mislim da tu temu više ne treba ni provlačiti, ni apsolvirati. Mislim da je bilo dosta i pisanja, i euforije, i straha. Uglavnom da je Crvena zvezda platila ono što je morala plati, a to nije mala suma. To je samo nastavak jedne agonije koja je trajala skoro 2,5 godine vezano za rešavanje tih problema i konačno smo u velikoj većini rešili te probleme. Mislim da tokom ovog leta i cele ove kalendarske godine mislim da ćemo konačno sve te repove očistiti i iskreno se nadam da više nećemo sebe dovoditi u situaciju da imamo probleme te vrste. Nećemo imati neke spektakularna dovođenja tokom prelaznog roka, niti ćemo plaćati ono što u ovom trenutku ne moramo da platimo iz jednog osnovnog razloga, jer moramo da se vrlo obazrivo odnosimo prema celoj finansijskoj situaciji u klubu. Mi smo uradili što smo trebali da uradimo u zimus, danas je samo praktički dopuna onoga što smo uradili zimus i osnovni cilj je da produžimo, kao što je šef Prosenečki rekao, ugovore sa igračima koji su trenutno u Crvenoj zvezdi, koji su igrali ovu polusezonu jako dobro. A što se tiče toga što si pitao Darjana, mislim, slažem se sa tom. Nikome ovaj strah ne prija, ali znaš, iz toj doze straha on te pozove na još veću odgovornost i pojača adrenalin, naterate da radiš i da učiniš neke stvari koje su u nekom trenutku učinjali nemogućim. Prva stvar, uz jako dobru koordinaciju sa Fudbalskim savezom Srbije, što je pokazalo da kad se Srbi slože, mnoge stvari mogu da se urede. Možda je prvi put u životu, prvi put u istoriju UEFA promenjena odluka tužioca UEFA. Vi vrlo znate kakva je kazna bila preporučena za Crvenu zvezdu. Međutim, izašli smo racionalno, bez lažne skromnosti. Mislim da smo i ja i Stefan Pantović dobro zastupali taj slučaj u UEFA. Zoran Laković je bio sa nama, uradili smo pre samog odlaska u Nion i u Nionu veliki broj individualnih sastanka sa čelnicima raznih komiteta u UEFA i oni su ljudi shvatili da u Crvenoj zvezdi postoje vizija i program. Ali mi u ovom trenutku mi iz Zvezde smatramo da uopšte nećemo da ulazimo u tu vrstu tržišnog boja jer smatramo da su nerealne cene koje se danas pojavljaju na tržištu za domaće igrače. U slučaju dobre ponude mogu da idu i Mikić, i Petković, i Bajković, i Dimitrijević, i Kadu, i Danijel Mihajlović. Tako da,
ako bude bilo dobrih ponuda, to su igrači koji su imaju dozvolu da mogu da idu. A što se tiče igrača koji su prioritet da ostanu, to je ta osovina Tošić, Lazović, Evandro, ja mislim da tome šef i pričao na prethodnoj konferenciji, nama je cilj da njih zadržimo.